Ja sam Jovana Damjanović, dolazim iz sportske gimnazije. Mi smo učestvovali na svetskom prvenstvu tom školskom u Poreču u Hrvatskoj. Od 28 ekipa mi smo bile prve. Pobedile smo Grčku u finalu sa 19 razlike. Kaži mi, kakav je bio put do tog finala? Je bilo teško? Pa onako, mi smo odlični sa stavom da se ne vraćamo kući bez medalje. I dosta smo verovali jedna u drugu. I prva utakmica nam je možda bila najteža, ali s obzirom da mi već godinama igramo sve zajedno i da znamo već kako koja igra i koliko koja može, mi smo i svake utakmice ulazile dosta jače i svaku smo dosta bolje odigrale. Mislili smo da će jedini problem da nam pravi Turska, međutim bila je egal utakmica i na samom kraju, možda nekih 5 minuta pred kraj, mi smo poveli sa nekih 10-15 razlike i na kraju smo pobedile i onda smo znali da nam je put do finala dosta lakše sada. To je bilo četvrt finale, posle u polufinalu smo igrali sa Finskom, njih smo isto dobili i onda evo Grčka u finalu. Kaži mi, ti si koji razred i koliko se baviš košarkom? Ja sam treći razred, a bavim se košarkom, ne znam, još u osnovnoj školi da sam treći, četvrti razred počela. Počela sam ovde, posle sam u Šapcu i onda sam nastavila u Beogradu. Tvoji početci su otprilike kao krenuli na ovom krosu. Pa da, počela sam ovako i onda sam odlučila da počnem da se bavim sportom i odlučila sam da to bude košarka. Sasvim slučajno, nisam imala nikakvih dodirnih tačaka sa košarkom i to mi se dosta svidelo i odlučila sam da počnem malo ozbiljnije i prešla sam u Šabac. Tamo sam igrala dve sezone, išli smo stalno po tim utakmicama i turnirima, dok ovde sam trenirala više s dečacima. Mada to je moja veća ljubav, ja ovo sa dečacima obožavam. I dan danas kad dođem ovde, ja igram stalno, idem na ovaj teren. I tu igram basketa i to su uvek muške ekipa, ja jedina budem od devojaka. Neki idol? Bogdan Bogdanović, njega pratim od kad je bio u Partizanu, još od njegovih samih početaka tamo. I evo i sad juče izabran u petorci Evrolige, tako da je mnogo drago zbog njega. Druženje u Poreču je bilo odlično. Ja uopšte nisam tako očekivala, ja sam mislila da ćemo svi da budemo raštrkani po nekim hotelima. Međutim, svih 28 ženskih i 32 muške bili smo u istom hotelu i onda po danu budu utakmice i uveče bismo se svi skupili u taj ogromni hol i svi smo se odružili. Baš je bilo zanimljivo, mnogo poznanstva sam stekla i mislim da je to nešto za ceo život i da tako nešto više neću iskusiti, ali vidjet ćemo opet. Pa želim da poručim deci da se što više bave sportu, jer ne znam ja, da nema sporta ne bih znala ni kako se organizujem i mnogo je zanimljivije, mnogo se poznanstva stiče u sporti, ja i dan danas ne bih imala ovoliko ovakav krug prijatelja i toliko ljudi ne bih poznavala da nema ovog sporta, ne znam gde bih ih upoznala drugačije. Ovako baš i dosta sam proputala i celu Srbiju i po Evropi sam dosta putala sve uz pomoć sporta, ne znam da li bih ovako uspela. Tako da želim da se svi bave sportom i na prvo mesto zbog zdravlja, a posle i zbog društva i sve ostalo.